na veću je danas doneta odluka o pristupanju grada Pirota u članstvo udruženja Pokret za decu 3+ iz Čačka. Naime, ova inicijativa je stigla pre jedno dve nedelje od strane ovog udruženja i to je stvarno odlična priča i nije bilo dileme da li se priključiti ovom udruženju i grad Pirot je upravo ovom odlukom pristupa, znači pristupa ovom udruženju. Tu je još 25 lokalnih samouprava u Republici Srbiji. Ono što je bitno da će realizacijom projekta Cena minus za 3+, upravo porodice sa troje i više dece dobiti personalizovanu karticu na ime majke, to je takozvana ponosna kartica. Takvih je porodica u gradu Pirotu negde oko 490 i na osnovu te personalizovane kartice bit će moguće da ostvare raznorazne popuste kod privrednih i pravnih subjekata, a naravno grad Pirot svakako tu može da donese neke lokalne mere, praktično ovakve porodice je potrebno podržati. Biće organizovano od strane udruženja i svečano dodeljivanje ovih kartica, o tome ćemo vas svakako obavestiti, a ono što je obaveza lokalne samouprave, odnosno grada Pirota, to je da plaća godišnju članarinu ovom pokretu, a on iznosi 6 dinara po glavi stanovnika.